ljudi, dobrodošli u novi video. Danas, kao što možete vidjeti, igramo Clash Royale. Inače, snijem na telefonu. Evo, upravo ulazim. Vjerojatno vidite, koristim telefon. Čekamo da uđe u Clash Royale. Inače, izvinite zbog kvaliteta, pošto trenutno snijem sa mojim jednostavnim telefonom LG5. Loše kamera, znam i uključio sam ugljeg, nema očem i ništa. Ali dobro. I da, inače recite da li hoćete da radimo bumper test, to je da li je bumper toliko izdržljiv. Na primjer, bacimo ovdje sa terase neki telefon, ja padnem, pošto vidite da se pogleda. On odskoči od ovoga i zato. Sekunda. Zašto sad nećeš? Vidi on free chest i golden chest. Ništa. Idemo free chest. Napokon se. Još jedan free test. 30 coina. Barbarians. Golden chest. 102. Bombarder. To je mini peka. Fireball i Gnund. Jak zovem Kjanom, ne znam zašto. Inače, evo, ovdje mi se otvara i ovaj silver chest. Dobro, da. Što da ugledam? Neću ništa. Inače, ja trenutno volim da koristim što jeftinije dekove i ne znam. Evo, ovdje 3.0 je deka. Realno mogu da napravim dek. Evo, sad ćemo da imam dek. Sve najjače kartice koje imam. Barbarians. Oni se zastaviti loše da uvijek koristim ove jeftine nekove. Znači ne barbarijansko se odlično zašto koristim. Otkud palim fireball, ali ne znam isto čega da bi stavio. Znači arena sam 3 MDS do nešto trofeja. Vidite jedan soneta, trebalo bi ovdje, tako da možemo da radimo. Nadam se da ću, ne znam koliko još ima draft challenge, mislim još malo, ali dobro. Ako hoćete i to da snimimo sad, ako ovo se da bude ovo što trenutno snimam dana, ne znam koji dan. 23. januara 2017. Trebalo bi da ovaj klip izađe danas. Već. Ću da koristim mikrofon od telefona. Da li vas... Da li baguje net? Da, baguje net. Mrzimo internet. Zašto baguješ toliko? Evo, često, znači, skoro sam bio do 1000 i zabaguj mi i pukao sam žešće. Uništio mi. Sve do 9. Evo dokaz mog internet
šta da kažem, ništa ima nikako ništa. Eto, ja sam sad izgubio 18 trofeja. Eto, ja sam otvorio samo čestove ovdje. Stavi. Ne znam zašto. Please waiting. Mnogo mi. Povratit ćemo. Bago često ovako. Sad ne znam, nebitno. To je dobro, nema veze. Trebalo je da snima. Zašto? Znači, pišite komentar da ovo se sviđa ovom pozitivno oko mog basecama, pošto ovdje sad tasto se dana levo od mene i vjerovatno će biti moj gameplay i levo od mog gameplaya i duše desno od mog gameplaya, levo od mog gameplaya će vjerovatno biti posljednici koji će se vidi. Nadam se da se neće pošto sestri hvala pričaju. Nadam se da nećete čuti. Inače, evo se ovo čitava. Ako želite da radimo bumper test, na primjer da radimo sa ovim ovdje telefonom, to je LG M4. Znači, iz razloga zašto bi ja to radio, evo. Telefon je bio pun virusa, tati je trebao, ne znam zašto. Otišli da ga popravi, oni su podigli, to je skrenuli su da podigli novi sistem i ovo se to desilo. Kada se ovo završi, pošto telefon kupim VIP-u, VIP se pojavljuje i policija kraj. VIP, evo, to. I to stalno. I nema od toga ništa, tako da eto. Ako želite da radimo, evo, sad sam pao na 890 trofeja. Neću ni da počinjem. Eto. Ovo je dek koji ja trenutno koristim, tu mi je Mini Dragon, Mini PK, ovi Spark Goblins, Bomber, ove arčerice, Mosketar, to se dešava, ovo i nema ništa toga. Onda tu su skeletoni i ovaj, ne znam kako. Čak sam ovim Friendly Battle nema više. Ja sam mišljio da još uvijek imam. Sinoć je bilo oko 14 sati. Vjerojatno preko noći se završilo. Inače, sam mogu da upgradeam bombardera i gobrine. Inače, prvo napravim moju novu taktiku, a to je pustim ovo sketarku i pustim bombera i onda ove gobline, ako imam, i oni samo
opkole ovog bombardera i bombarder kad dođe on uništi. I onda naravno ako je arčer, musketarka, ako je tu onda dovrši tower i to. Inače imam princa koga trenutno ne koristim zato što je košta 5. Ovo sam da skoro koristio, ali sam vidio da ovo je bombarder mnogo dobra stvar, pa sam njega izbacio. Barbarijane sam koristio i to mi se ne sviđa, ovo ne mogu. Ovo je mnogo skupo, znači dobro je, ali je mnogo skupo. Ovo je dobra stvar, košta 5, kad je postavite on samo izbacuje. Giant, mislim odličan, ali 5 košta, tako da mi ne spada naravno ovo. Ne mogu, ovo bi bilo, ovo je bio stari, ali ostavio sam na to, ovo bi bilo dobro, se koristi, do duše da imam kolektor, bez gledam ja znam što kažem. Ovo da se ne gleda. Ne znam kako kažem, on kaže stvarno kolektor, eliksir kolektor. Ne, reflektor. Neću da ulazim u novi metal, jer vidite da mi internet mnogo baguje, vjerojatno noću ne snimam, sad je u dan 1.45, tako da ljudi, to je bilo to za video. Ako se svidio, mislim da ostaje kratak, ako se svidio ostavite like, share i subscribe i mi se nadamo, znači ja se nadam da se vidimo uskoro. Da, veliki plus. Poj!